Ubrao sam jedan, evo ga drugi. Idemo da ga uradimo u salatu. Evo ga Dragoljub. Znači Dragoljub, dragi cvet. Krastavac. Ljuštimo ljuštilicom. Sada ide jedan trik. Ovu kožu, koru ćemo da ostavimo. Dugačak ovaj krastavac. Evo, to ide ovde. Dragoljub. Oh, taj divni cvet. Ovo ću ostavimo baš za posle. Sad ove dobre listiće. Malo mi izgoreo, bilo jako sunce. Sad će ovaj krastavac da doživi totalno osveženje. S limun. Maslinovo ulje. Crni kumin. Po neki cvet. A će ga zaubavimo. Će posolimo malo. Pa ova salata ispade umetničko delo.